Voće. Jabuke su crvene, a mogu da budu i zelene i žute. Kruške su žute, a mogu da budu i zelene. Ananas je žut. Lubenica je zelena, ali unutra je crvena i ima semenke. Jagode su crvene. Breskve su narančaste. Banane su iz polja i unutra žute. Grožđe su ljubičaste. Limuni su žuti, a maline su crvene. Životinjski svet u moru. Ribe mogu da budu različite boje, ali ove dve ribe su šarene. Kornjače su zelene. Hobotnice su roze. Morski konjevi su žuti, a mogu da budu i različite boje. Ova raža je plava. Ova ajkula je plava. Ovaj rak je crven. Ova morska zvezda je crna, a mogu da budu i roze. Delfin je plav, a kit je plav.